Prema podacima sa automatskih mernih stanica za merenje zagađenja vazduha, satna koncentracija sumpor-dioksida na mernom mestu kod Instituta za rudarstvo i metalurgiju u poslednjih 30 dana u 8 navrata prelazila je graničnu vrednost od 350 mikrograma po metru kubnom. Najveća koncentracija zabeležena je 20. augusta, kada je izmereno 1146 mikrograma po metru kubnom, trostruko više od granične vrednosti. U gradskom parku je u 17 navrata izmerena koncentracija iznad dozvoljene granice, a najviša zabeležena bila je 1. septembra kada je izmeren 831 mikrogram sumpor-dioksida po metru kubnom. Prema mesečnoj analizi koju radi Institut za rudarstvo i metalurgiju tokom jula, najgora situacija bila je na mernom mestu kod Jugopetrola, gde je prosečna dnevna koncentracija sumpor-dioksida 15 dana prelazila dozvoljenu graničnu vrednost od 125 mikrograma po metru kubnom. Najviša prosečna dnevna vrednost zabeležena je 1. jula, kada je bila 4,5 puta veća od dozvoljene i iznosila 584 mikrograma po metru kubnom. Na ovom mernom mestu 6. i 18. jula zabeleženo je prekoračenje dozvoljene dnevne koncentracije mikronskih PM10 čestica, koje su ujedno i najopasnije po zdravlje. Njihovom analizom utvrđeno je da je koncentracija arsena i kadmijuma bila znatno povećena i kretala se i do 1000 nanograma za arsen i 150 nanograma za kadmijum. Najviše arsena izmereno je 20. jula 1009 nanograma i 6. jula 946 nanograma po metru kubnom, kada je zabeležena i najveća koncentracija kadmijuma. Ova koncentracija je gotovo 200 puta veća u odnosu na dozvoljenu prosječnu dnevnu koncentraciju arsena u vazduhu, koja na godišnjem nivou iznosi 6 nanograma. Koncentracija arsena, veća od 100 nanograma, beležena je u julu svakodnevno. Kadmijum i arsen spadaju u kancerogene, teške metale, koji se konstantnim udisanjem talože u organizmu i mogu da izazovu ozbiljne zdravstvene probleme. U toku dva dana, 6. i 20. jula na mernoj stanici kod Jugopetrola, zabeležene su veće količine olova u vazduhu od dnevno dozvoljenih, što se do sada nije dešavalo.